Mi smo kroz naš projekat koji smo zajednički uradili sa čelnicima grada Niša, sa investitorom na ovom projektu, to je infrastruktura železnice Srbije, ona će moći da se izmesti kompletno iz centra grada ukoliko se donese odluka da se izmesti. Znači, imat ćemo funkcionalnu prugu obilaznu i za putnički i za teretni saobraćaj, tako da u momentu kada se izgradi obilazna pruga, odluka može da se donese u izmeštanju postojeće pruge kroz centar grada. U kom smeru se razmišlja sada u ovom trenutku? Potpuno izmeštanje ili da ostane, samo za bar putnički ili kako ste, kako već kažete? Bićemo u mogućnosti da izmestimo i teretni i putnički saobraćaj. Znači, bićemo u mogućnosti, tako da ovaj projekat je to obuhvatio i zadovoljili smo sve potrebe i infrastruktura Železnice Srbije i operatera železničkih, a istovremeno i grada Niša, tako da bićemo u situaciji. A od čega će zavisiti krajnja odluka? Hoćemo li izmestiti širinu iz grada? To je odluka kao i što smo obustavili železnički saobraćaj na neprofitabilnim prugama, na prugama gde nemamo interes, tako će biti jedna odluka isto za grad Niš. Znači, ukoliko nema interesa više za tu prugu od lokalne samouprave grada Niša i upravljača te pruge, odluka se donosi o obustavi železničkog saobraćaja. To je prvi korak. Tu imamo jednu administrativnu proceduru, obustava železničkog saobraćaja. Drugi korak je praktično oduzimanje prava od upravljanja tom železničkom imovinom i prebacivanje na državu, odnosno grad Niš.